či on se ne stiče. To nije ispit koji spremaš. On se ne pere, ne pozajmljuje, ili ga imaš, ili ga nemaš. Tvoja je slika, on te odaje. Slika je majke i oca tvog. Ne kupuje se i ne prodaje, ili ti ga da, ili ne da Bog. Kada se izgubi, ne vraća se. Nekom nagrada, a nekom kazna. Ponekad tako bez njega živi, a da ga nema i ne sazna. On se ne uči, on se ne stiče, to nije ispit koji spremaš. On se ne pere, ne pozajmljuje, ili ga imaš, ili ga nemaš.